majstor, kada se kraj? Joj, izvini, molim. Nema da moram da se nekako izvijem. Dobro. Zaneo sam se. Mene su zvali iz LDP-a, znaš ko? Da dođem, evo, prvi put. Uvijek sam htio da dođem, nego nikako mi se ne da. A sam se, sad sam pobedio. Bićete i vi na YouTube, ovi kamermani, brane. Živjel kamermani, brane. I vi radite za dž, ko ja. Ja iz ljubavi radim. A šta ću? Širim ljubav. Nije, nisam poklepan. Njega kale, on je glavni. Brane, živio glavni, brane, evo ti ruk. Brane. Dok si imate pola kadra. Ovo se na YouTube ide. Kako nema, uvijek ima. Živeli kako, mislim. Brate, biće bolje, uz moju pomoć. Ja... ja sam čovjek iz naroda. Žena sa ružom. Evo, podržao sam vas. Nisam vas izdao. Da ne bude kaže kako je gospodar vremena bio
ovaj, kako kaže, nije znao koja je prava strana. Uvijek sam bio na pravoj strani, samo što, šta ćeš, ono, ja sam ti čovjek iz naroda, ja sam ti iz pozadine, podržavam sve ovo. Ja sam ti, ono, ja sam ti tajna kosmosa, ono, niko ne zna, ali saznat će uskoro. Treba da uđem u vaše redove, da uđem tamo, da im kažem njima svima u istinu, brate. Ali ono u pravu istinu. Dosta je bilo, kako kaže, ono, da oni vuku Srbiju, kako kaže, u mrak.